Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Ovde za početak imamo jedan mešoviti broj, jedno celo i jedna trećina. Da bismo olakšali rad sa ovom jednačinom, potrebno je da ga pretvorimo u razlomak. Kako to možemo da uradimo? Pa pomnožimo ovu jedinicu i trojku, 1 puta 3 je 1 i dodamo ovu jedinicu, to će biti 4. Razlomak će biti na 3 dela, dakle dalje će biti kroz 3, znači imat ćemo 4 trećine puta x na kvadrat da je jednako 75. Sad jednačina izgleda mnogo lepše. Ovde imamo sada slučaj da nam je nepoznat drugi činilac, odnosno nepoznat ovo x na kvadrat, pa taj nepoznati drugi činilac dobijemo tako što proizvod koji je 75 podelimo sa poznatim činiocem. I samo rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Dakle, sad imamo da x na kvadrat jednako. Ajmo 75 da napišemo u obliku razlomka. 75 u obliku razlomka je 75 kroz 1. A kako radimo deljenje razlomaka? Radimo deljenje razlomaka tako što umjesto znaka podeljeno napišemo znak puta i okrenemo delilac. Znači, umjesto 4 trećine bit će puta 3 četvrtine. Odnosno x na kvadrat će biti jednako, ajmo sad ovo da pomnožimo. Pomnožimo 75 puta 3, 5 puta 3 je 15, 5 pišemo, 1 pamtimo, 3 puta 7 je 21 i ovaj 1 što smo pamtili to je 22, znači bit će gore 225, a dole imamo 1 puta 4, to će biti 4. X će dalje biti jednako, hoćemo da izgubimo ovaj kvadrat ovde, dakle primenjujemo suprotnu operaciju od kvadriranja, to je koren. Imat ćemo, dakle, da je, ajde da kažemo, taj koren iz x na kvadrat jednako korenu iz 225 kroz 4. Odnosno, samo x će biti jednako plus minus korenu iz 225 kroz 4. Zašto se pojavilo ovo plus minus? Pa zato što smo imali kvadratnu jednačinu i kod kvadratne jednačine očekujemo dva rešenja. Prvo rešenje će biti pozitivno, drugo rešenje će biti negativno. X će dalje biti jednako plus minus, sad ovaj koren možemo podelimo na dva dela, gore možemo stavimo da je koren iz 225 kroz, dole možemo stavimo da je koren iz 4x će biti jednako plus minus, koren iz 225 je 15 kroz koren iz 4 je 2. Dakle, dobili smo dva rešenja. Prvo rešenje je 15 polovina i drugo rešenje je minus 15 polovina, pošto kvadratna jednačina mora da ima dva rešenja. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.